U eksploziji koja se dogodila noćas oko 1 sat u Preševu povređeni su 12-godišnje dete i jedna žena. Eksplozivna naprava postavljena je pored stambene zgrade u Preševu u kojoj žive porodice pripadnika policije. Od siline eksplozije popucalo su stakla na toj i okolnim zgradama. Prema prvim saznanjima, eksplozivna naprava je postavljena pored kotlarnice koja se nalazi iza zgrade. Četvorica mladića pretučena su šipkama u parku u ulici Milentija Popovića u Novom Beogradu. Mladići su zbrinuti u urgentnom centru. Prema rečima lekara, pretučeni momci su bili bez svesti i polusvesni i prilikom transporta u urgentni centar nisu pokazivali povrede opasne po život. Kontradiverziona ekipa MUP-a Srbije demontirala je eksplozivnu napravu pronađenu juče ispod automobila Maserati koji je bio parkiran u garaži Pionirski park u centru Beograda. Bombu je slučajno primetila vlasnica Vedrana Kraljević, nakon čega je odmah obavestila radnike parking servisa. Policija je posle sat i po vremena bezbedno demontirala eksploziv. Srbija bi za nekoliko dana mogla da očekuje dobre vesti o liberalizaciji viznog režima. To je poruka Evropske unije koju je srpskim zvaničnicima preneo visoki predstavnik Unije za spoljnu politiku i bezbednost, Javier Solana, tokom posete Beogradu. Novih uslova za kandidaturu Srbije za članstvo u Evropskoj uniji više nema, poručuje Solana predsedniku Borisu Tadiću, a skoro ukidanje viza i putovanje građana u Uniju trebalo bi da ojačaju veze Srbije sa Evropom. Evropski komesari Jacques Barrot i Olli Rehn saopštit će sutra u Briselu odluku Evropske komisije da Savetu ministara Evropske unije predloži da se od 1. januara 2010. godine ukinu vize za putovanje državljana Srbije, Crne Gore i Makedonije u zemlje Evropske unije. Gorivo u Srbiji od sutra će biti jeftinije za skoro 3 dinara, najavilo Ministarstvo rudarstva i energetike Srbije. Prema novim cenama, liter motornog benzina i bezolovnog motornog benzina od 95 oktana košta će 101,08 dinara, a dizel goriva D2 88,78 dinara. Predstavnici Ministarstva za infrastrukturu i Ministarstva mora, saobraćaja i infrastrukture Hrvatske nastavljaju pregovore u Beogradu o spornim pitanjima u drumskom, železničkom, vodnom i vazdušnom saobraćaju. Pregovori o linijama na kojima će leteti prepušteni su nacionalnim aviokompanijama. Ministarstvo ekonomije i direktor Beogradskog sajma Anđelko Trpković smatraju neprihvatljivom ponudu konzorcijuma Verana i sajma Rimini za kupovinu 70% kapitala sajma za 1.800.000 evra. U Ministarstvu ekonomije očekuju da tenderska komisija odbaci ponudu jer, kako kažu, Beogradski sajam neće biti prodat za budzašto. U prehrambenom kombinatu Nova Srbijanka iz Valjeva štrajkuje 150 radnika zbog neisplaćenih zarada za poslednja 3 meseca i duga za doprinose za zdravstveno i penziono osiguranje koje nije uplaćivano 15 meseci, zbog čega nemaju overene zdravstvene knjižice. Zaposleni tvrde da se rukovodioci Nove Srbijanke od petka ne pojavljuju u fabrici i da nisu imali priliku da razgovaraju sa njima i predoče im svoje zahteve. Predstavnici sindikata Azotare potpisali su ugovor o smanjenju zarada radnicima u toj pančevačkoj fabrici za 50%, saopšteno je iz samostalnog sindikata kompanije. Predsednik tog sindikata, Milan Ivović, rekao je da su sindikati bili primorani da potpišu takav aneks ugovora, jer je druga opcija bila da Azotara ode u stečaj. U Srbiji danas sunčano i vrlo toplo, maksimalne temperature od 30 do 34 stepena, u Beogradu sunčano i toplo, temperatura 32 stepena. Narednih dana sunčano i vruće do 35 stepeni, pljuskovi mogući u četvrtak.